vas ja namestim ovde. Evo ga, odlično. Ovde dimi kadulja. I ja vas lepo očekujem, sad će nam se pridružiti sigurno i naša divna Jasmina Stojanović. Kako mi je frizura? Super. I naravno čarobni čaj. E, Bože dragi. Ej, evo me. Kako si? O Bože, čarobni osmeh. Hvala ti na tom osmehu. Stavila sam minđuše, sredila sam se. Svaka čast, svaka čast. Divno, divno. Kako si? E, pa dobro sam. Kako? Ne znam, onako, čudno. Dobro, znaš, danas će biti vrlo zanimljivo, mene baš zanima, sigurno ćemo malo, bar da, ja ću usmeriti na to da ne moramo pričamo baš konkretno sad samo o haosu, znaš, nego tako. Aha. Da prvo želim da, znači da ćemo samo neki minut da se malo, znaš, skupe još neki ljudi, ali evo čisto tebe da kažem, znaš, pošto ti isto ne znaš, volio bi da rada kako tako dolazim, mnogo ljudi da radimo ove kao live zajedno. Mm-hmm. Intenzivno uvećava i svaki dan kako napravim, jedan, dvoje ljudi mi se još jave koji su meni fascinantni i inspirišu me, mm-hmm. kako ti to je vjerojatno i ne znaš. Isto ko što nisam ja znao da ti nekad gledaš moja videa, ja nisam pojma, ja znaš. Ja ću samo reći ljudima kako smo se mi sreli i tako to, a inače za ko ne zna, Jasmina Stojanović je nekad ranije bila urednica Sense, danas me zvanio, baš kako, znaš, ja sam vidio pre neki dan da onaj original i to sve, to ću, želim da tako nešto između ostalog ispričaš, i šta god da pričaš, iskustva, ali jedna od stvari koje mene najviše zanima, jesu životne priče ljudi. I šta je to što je poguralo, znaš, da recimo se otvore kao za taj neki lični rast, duhovni razvoj, da kažu, čekaj, nije moguće da je sve samo to slučajno, i da ima neki sa tim nečim nevidljivim i šta već. A onda šta god nam dođe. Tako da bih htio da pitam na početku, dok nam se pridružuju tako ljudi, otkud ti recimo tako, kako je tebi, kako je tvoja životna priča? Šta je tebe, da sam u nezadovoljstvu, da je bilo nešto što te poguralo da kažeš čekaj u životu nešto više? Pa znaš kako, ja nisam, meni je život odveo tamo, znaš, meni je, to je bio prosto neki životni tok, ja sam bila u izdavačkoj kući, radila sam u magazinu Men's Health, tamo sam bila izdavačka urednica. Ovo, ako se čuje, to je moj pas. To je neko, on onda s nama. Dobro. I on hoće s nama. Ja sam u stvari završila grčki jezik i književnost. I htjela sam da se bavim tim jezicima. Međutim, onda kako se to obično desi, završila sam taj fakultet, tražila sam posao, to sad svi koji su završili filološki mogu da se osjećaju sa mnom kako to izgleda kad se završi filološki. I ja sam zapravo, sticajem okolnosti, počela da radim u izdavačkoj kući Burda tada. To je bilo pre IHH godina, 2003. četvrta otprilike. I počela sam da radim, znaš onaj film Đavo nosi Pradu? I to je bilo tako, mislim, bukvalno basic funkcija, čitalački servis, office management i tako dalje. Međutim, imala sam tada sreću, nekako ja mislim da imam više sreće nego pameti, mada umem da iskoristim. To je odlično. Imala sam sreću da je tata bio direktor cele te Burde, Nemac, zvao se Bernd Morhut, i on je, tada su jako bile stroge mere zapošljavanja, mnogo gore, mnogo bilo strože nego danas. Aha. I ja sam morala da imam razgovor sa njim, bez obzira na to što zapravo ne primaju na neku, da kažem, basic funkciju. I onda je on mene pitao zašto ja uopšte hoću tamo da radim, i ja sam rekla zato što ja vidim mogućnost da napredujem, da se razvijam, i on je rekao što se mene tiče, u nekom momentu možeš doći na moje mesto. Sjajan, sjajan lik. Mm-hmm. Tako da sam ja tamo počela da radim i zaista sam napredovala vrlo brzo. Ja sam za nekih godinu dana već bila na mestu tako izvršne urednice u Men's Health-u. Aha. Otprilike tako godinu dana. Šta je iz tvojih očiju gledano, i tvojim očima i danas posebno,
Šta te dovelo da tako brzo napreduješ? Šta ti smatraš sama ti, šta je to dovelo tamo? Ja sam bila jako, jako vredna i otvorena i ja sam se nudila. Nisam čekala da meni neko dođe i da kaže, ja, ti si baš super, daj sa tebi nešto da dam. Znači, ja sam baš išla onako i pričala sam, ja znam i to, završila sam ovo, znam ovaj jezik, mogu da prevodim, mogu da radim. I stvarno sam radila svašta. U nekom momentu sam bila na toj funkciji, ali sam istovremeno prevodila za Cosmopolitan magazin, pisala za Cosmopolitan magazin, onda sam preuzela, radila sam njihova online izdanja, pomagala sam modnom uredniku, mislim svašta, baš sam dosta, PR sam pomagala, tako da je negde u jednom momentu bilo kad nekom treba pomoć, svi su znali da ja mogu da uskočim i da hoću da učim. I mislim da ta osobina meni jako pomogla u svemu, zato što ja jednostavno nikad nisam čekala da se stvari, niti dan danas čekam da se stvari dogode. Mislim, to mene je malo odvelo u drugu krajnost, zato što sam počela da verujem da ako ja nešto ne uradim, aha, da se to jednostavno neće dogoditi. Razumem. I u jednom momentu sam zaista izgubila veru u sam neki životni proces i počela da postavim taj neki, ne control freak, ali ako ja to ne isplaniram, ne uradim, ne dohvatim se toga, nemam to kao cilj ili kao agendu, prosto sam mislila ne da se to neće dogoditi, nego da se ništa neće dogoditi, da će moj život nastati potpuni haos. Da, razumem. Ja vidiš, zanimljivo kako te to spojilo, mislim nas dvoje spojilo večeras sa osobom koja nekako drugačije živi od toga, ali svejedno, svako ima da uči. Ali meni je tako došla Censa. Ja sam u Men's Healthu bila narednih 5 godina sam bila u Men's Healthu i onda sam imala neke privatne izazove, izgubila sam 2 bebe, želela sam da ostanem trudna, nažalost te bebe su gubile srčanu radnju. Taj prvi trenutak kada je beba izgubila srčanu radnju je bio prvi moment kad sam shvatila da ja apsolutno ništa ne kontroliš. Da ja planiram koliko hoću, da želim i da radim i tako dalje. Da postoji jedan segment koji mogu da, ne mogu da kažem da kontrolišem, ali koji zavisi od mene. A to je da uradim najbolje što mogu. Tako je, da, baš tako. To je to. Nema. Ja sam nam se to na trenutak zaustavila. Na trenutak sam samo... Ovo je ovdje. Onda sam... I na trenutak. Dobro, dobro. Onda sam, kako se zove, bila nekako... Tražim neko bolje mesto. Ja hoće možda biti bolje. Onda sam bila nekako zapela da po svaku cenu imam drugo dete. To je bio taj moment da ja opet ja kontrolišem. Trenutno se blokira malo nešto, pa ne znam da li da se namisliš neko zgodnije mjesto da ti je bolje taj internet ili šta već, pošto se malo tako nešto... Šta ti nađi to zgodno, pa da nastaviš, pošto baš je zanimljiva priča, ja bih volao da se to lepo čuje. Samo ću ti reći. Sada okej. Sada još uvek mi je onako nešto se blokira povremeno, tako da, da li možda da pređeš na ovu mobilnu mrežu ili šta je već, nemam pojma, kaže gošti, ti da li nije trenutno okej. Znači, malo pre, do sad je bilo sve super, samo se jednom momentu zaustavim. Samo polako. Nećemo pobeći. Dragi ljudi, ja nisam stigao da vam kažem, dobroveče, dobrodošli večeras na još jednu ovu našu pričicu i reći vam da nakon ovoga što bude se završilo, radit ćemo jednu pričicu da se malo... Ja sad čujem te, još uvek te ne vidim, a sad evo ga, evo sad te vidim ponovo. Čuo sam da... Da vidim, još uvek malo zaukočeno, a sad će to da se sredi sigurno. Kako je sad? Jel može? Znaš ako, stalo se secka, još uvijek se video secka, a glas ti čujem, ali ja još malo sačekamo pa ćemo nastaviti, nećemo nigde pobegnemo, ali još uvijek se malo secka, ne znam tačno zašto. Čekaj da provam. Sad jesu i hi-fi i mrežu uključila, trebalo bi nešto od tata. Da, pa isključi onda wi-fi, onda stavi samo ovo internet, znači probaj samo mobilnu mrežu, ajde probaj, to je čisto da vidimo da li će to da... Pošto verovatno tu je Wi-Fi negde nešto se usporio, otkud ja znam zašto. Možda je sad... A sad? Hajde da vidimo. Možda zato što svi koriste sada internet u beskonačnom... Da. E, ja te sada
Čujem te dobro, ali se nešto i ne vidi baš najbolje, nemam pojma, nešto se secka. Ja sam mirno čekam da se ovaj... Da, da, razumem, razumem da se nešto tu stabilizuje. Ja se stabilizuje ili nam i dalje sve mreže kvare? Ajde, ajde, ti priča, znači ja, ti se dobro čuješ, tako da nema veze, neka secka, ali bar te lepo čujemo, ja te dobro čujem. Ajmo da samo reci, rekla si ovo što je poslednje bilo je, rekla si za bebu drugu da si htjela drugu bebu i šta se tada desilo? Yes. Pa ništa, mi smo krenuli u tu drugu priču, međutim i druga beba izgubila srčanu radnju, sticajem okolnosti i tu sam negde počela da popuštam te svoje te svoje mehanizme i uverenja i držanje za to da ja mogu sve i da moram sve, koje mi do sada, da, rekli su, ovo piše jedan od vas, da će biti da, u periodu od 5 do 8 prekidanja, da. Pa dobro, ako se čujemo... Evo, trenutno dobro, pa što radit ćemo, da, čućemo se svakako, da, samo cepanje. Tako da to je bio neki moment tog mog prvog susreta, da kažem, sa promenama unutrašnjim. I onda je sledila jedna borba, onako trajala jedno dve godine, ja mislim, za bebu u smislu analiza i svega ostalog što kroz što parovi inače prolaze kada naiđu na taj izazov. Mi smo utvrdili šta je problem i nakon neka tri meseca, nakon utvrđivanja, ja sam dobila moju Dunju. I mislim da onako najveći dar univerzuma. Ona je stvarno došla, ona kaže da je anđeo, da je došla sama kad je videla kako sam ja tužna. I ja verujem u to da jest. I kada sam dobila nju i kada sam se vraćala na posao, došlo do smene uredništva u Sensi. Tada je bila Žana Polijakov, ona je odlazila i postojala je neka priča da ja preuzem, međutim u to vrijeme se planirao Women's Health, znači kao Men's Health, samo za žene, koji je bio magazin u tom momentu meni mnogo bliži, mnogo više, ja sam bila mnogo više u toj energiji i mnogo više u tim temama i mi smo razvijali to i to je bilo bukvalno samo što nije startovalo, međutim to je bila 2000, nakon 2008. godine bila je kriza i jednostavno to se sve zaustavilo. Zbog te krize, zbog svega ostalog, onda je Maja Pakić koja je bila nasledila Žanu, sticajem okolnosti ona je eto, otišla nakon neka 3-4 meseca, opet se povela priča, što su lepi komentari, opet se povela priča da eto ja budem u Sensi i tako sam ja 2012. godine počela da radim u Sensi. Iskreno ništa nisam znala o tome, nisam uopšte bila u alternativi, nisam uopšte bila u duhovnosti, ja sam nekako po toj profesionalnoj liniji i u Sensu sam posmatrala kao magazin koji se bavi divnim temama i koji ću ja moći da radim jer sam ja nekako pre toga sve učila da radim i bila sam neko ko preuzima. Međutim, ti si bila savršena osoba za taj posao istovremeno za tu Sensu, znaš, znači nekako ja to tako vidim, da te nije spremalo ovo ranije ne bi ti mogla to da preuzmeš, a sigurno ima tu neki razlog zašto baš ti, ali i priča mi, i kako kažeš, Sensa te je promenila, baš zanimljivo, ajde reci mi baš kako to sad. Pa, znaš kako, mene je ona više vratila nekoj mojoj bližoj suštini, nečemu što ja jesam, a što sam nekako ja životno strateški, ja sam razvijala strategije kako da ostanem stvari koje želim, zato što sam ja odrasla u malom gradu, u Smederevu, rođena sam 79. godine, bila sam tineđerka kad su bili najgori oni periodi mogući, ratova, nemaštine, svega i svačega. I u to vreme u Smederevu stvarno nije bilo ničega, mislim, to je bio jedan mrak potpuni, Smederevo je industrijski grad, ljudi rade u železarama, prosto čak i grad u kome se u vreme bombardovanja najviše pilo, najviše alkoholizma je bilo, tako da baš je bilo onako depresivno, ništa drugo, i ja sam stalno maštala o nekom drugom životu. I stalno sam to zamišljala i zapisivala i učila i čitala sam gomilo stvari od astrologije, numerologije, kritika, svašta nešto. Ja sam non stop nešto čitala
I nekako sam živjela u tom svetu, ne, u glavi sam živjela u tom svetu. Imala sam svoj život zamišljen. Da, da, razumijem. I ono što je najljepše od svega je što se sve dogodilo. Da, da. Sve se dogodilo. Ja sam recimo tada učila astrologiju iz knjiga Aleksandra Imširagića. Uh-huh. A pre 2-3 godine sam uređivala njegove dve knjige. Jako smo blisko sarađivali, jako smo imali zanimljivu saradnju i sada sticam okolnosti, ja sam u originalu pa nekako sam malo odmakla od tih tema, ali za mene je po moment kada je on mene pitao da ja uređujem neku njegovu knjigu, ja pritom nisam astrolog, mislim, on je samo prosto osjetio da je to neka energija. Bio trenutak kad mi me vratio 20 i više godina unazad u moment kad ja iz njegovih knjiga sedim i učim onako i proširujem neke je svet, mislim. Nisam ja znala, niti htjela da se bavim astrologijom, ali sve sam htjela da znam. Učila si, znači baš je to divno. Da, baš je da. Divno. Može, dragi. Ja ću samo reći sada trenutak, pošto evo, čisto kao kako je šta to meni, kako sam ja tebe jedan dan sreo, pošto to ljudi verovatno ne zna, a ni ti nisi vjerojatno znala. Ja sam tada imao, ja sam tada, već sam počela da vodim neke moje seminare, tako, i jedan dan si ti meni poslala mail, to je bilo 2017. godina, a ja sam imao želju, da jednog dana, tako kao između ostalog, upoznam i tebe, ti nisi to naravno znala, i da kao nešto tamo, nešto ispred sence, kao nešto, pošto tako mi je bilo drago, baš nekako jedan dan, recimo jednog dana kad je onaj hop ono meni došao u ruke, taj koji ja često pominjam, koji praktikujem, u jednom danu se desilo, da jedna devojka donese meni sence ovako, da što se u 15 minuta ja sam tri puta čuo za Ho'oponopono, ali na različite načine. Znači jedna devojka ušla u moj stan i dala mi je ovako sence magazin, tamo piše nešto kao čarobni način da rešite sve probleme, Ho'oponopono. I ja otvorim sencu, i tamo piše, kaže, govorite 4 magične rečenice, rešite su svi problemi, ja matematičar, znači koji sam otvoren kao polako za lični razvoj, ali kao, ma daj, baci. Znači, obezvet. I odem za kompjuter i ukucam YouTube i tamo mi stoji, kaže, ponovno nulte granice kao video. Šta je ovo? Još dva puta u 15 minuta nađem neki svoj CD i tamo piše nulte granice, ja sam snimio tu knjigu pre više mjeseci, nisam opet pipnuo. I rekao, ja ovo moram da poslušam. I tad sam uzdao i pročitao tekst do kraja, ovaj iz sence. Bože, dragi. I u svakom slučaju, to je mene krenulo, posle da vodi i dalje, znaš, i svašta se nešto dešavalo. I jedan od događaja je bio, tada te 2017. ti si meni poslala poruku, kao, Marko, da li bi hteo u Novi Sad da održiš neko predavanje na Exit Campu, nemam pojma. Jeste. A ja, kao, Bože, dragi, Jasmina Stojanović čula ko je taj Marko Maldo. Znači, meni to nema pojma. I šta god je to tamo, ja hoću, jer znam da treba, međutim, nešto mi nije bilo baš najjasnije, kao šta je to, znaš, exit camp, ono, ja znam da sam to da, kao, rekao, Bože, meni bi trebalo, tamo sam da ima neki mail, ja rekao, s kim da komuniciram, nisam baš najbolje razumio, ja bih volao, bre, sa Jasminom lično da razgovaram, da razumijem šta tu treba, da gde da odem, šta da radim, nemam pojma, ništa mi nije jasno. I ja, to je bilo, tačno, sećam se, ja tačno 6.7. to je rođendan moje sestre, potom se na 6. jul. Aha, jest. A na 7.7. je to bio taj događaj. Ja šetam po Beogradu i idem nešto i kupim neki poklon prijatelju i njemu je rođendan, pa ovo, pa ono, i hoću da kupim poklon sestri. A ja živim na ovaj način. Ja kažem, srce moje, stavim ruke na srce, kažem, srce moje, gde sada? Gde danas? Šta treba? Bože, gde sada? I ovaj mi kaže, osjećaj, kaže, idi u Big, onaj tržni centar na Karaburmi. Ja odem tamo, to je bila prva godina kada je to otvoreno, to je leto, je napolje u 4 stepeni, a unutra ono 20. I nema nikoga. I ljudi moji, ja šetam po tržnom centru. I ovako ja pričam sada ti našim Bogom. I kažem, ma Bože, ovde nema poklona za moju sestru. Ej, ovde nema, šta ću ti ja ovde? Ja sam tražim poklon i nema ga ovde. Šta ću ja ovde? Ja pokušavam da izađem iz tržnog centra i ne umem da nađem izlaz. Ej, znači, bukvalno, to je 500 metara od moje kuće. I ja kažem, zašto ja ne mogu da izađem? I pred mojim očima pojavljao se Jasmina Stojanović sa još jednom osobom. Ja kao, ja sam dan pre toga napisao ili tog jutra kao, hoću da, bilo bi super da sam s njom lično i mi se vidimo tako i ti mi kažeš, Marko, to je to. I ja, kako si ti otišla, kažem, zato sam bio ovde, kaže, da, sad ide tamo kupi sestri to i to. Znaš, onda me uputi nekom mjestu, na skroz drugi kraj grada, ali ovo sam morao. I ja rekao, Bože, dragi, predivno. Tako da, eto, to je bio jedan taj deo. A recimo, sad, i znam da si posle
mislim, prvo da kažem, znaš, moj prijatelj Siniša Ubović meni je pričao, kaže, znaš ti Marko, ja sam imao sreće, više nego pameti, isto kao što si ti malo prirekla, ja sam Nino Stojanović, znaš, ja sam dobio prostor u Senci, meni to mnogo značilo u životu, on je to meni pričao, kako to njemu značilo, da se ti prepoznao na to, da je to sve tako lepo teklo. A reci mi sada malo, eto, šta god dalje želiš, eto, čisto htio podelim ovo malo čudo moje, je tako bilo spektakularno, kako je teklo dalje, znaš, šta je bilo recimo to posle, ja sam baš, to će bi volio na kraju, kako to da si srela Ljutana Lakijanija, jer je, on je meni recimo čovjek koji menja svet, znaš, to je to svakodnevno, ali to je osoba koji na sve, svaku prepreku kaže, čekaj, koje je rješenje i pole ga uvoza prepreku, rešit će, znaš. Reci mi, da bi ti volila sljedeće dana. A, znaš kako, ja nekako u tom periodu kada sam preuzela Sensu, to je bila 2012. Tada je, još uvijek se to bilo dosta zatvoreno, znaš. Još uvijek je bilo na dosta onako diskutabilnom nivou. Čak neki ljudi nisu ni želeli da preuzimaju uopšte taj magazin. Nisu želeli da se bave nekim stvarima. Ja sam mnogo vremena provela kada sam ušla u Sensu pričajući o tome da to nije sekta, da nije sektaški magazin, da su to sasvim super teme, da su super ljudi. Meni je fascinantno recimo koliko sam ja imala drugačiji u vizuru unutar Sense, odnosno na to spolja. Jer sam ja odjednom letela u taj svet, meni je to sve bilo divno, a onda se ispostavilo tu dosta toga onako nije baš tako divno, onda sam razne stvari otkrivala, ali to je nekako teklo. Ja stvarno verujem da sam ja bila vođena, da je postao razlog za mene zašto sam bila tada tamo i da je svakako postao razlog za Sensu, zato što je nastupilo jako teško vreme, budžeti su pali, naš budžet kada sam ja preuzela Sensu je bila jedno minimum 5-6 puta manji nego kada je Sensa lansirana. Tadašnja redakcija je imala minimum 5 ljudi, ja sam imala samo jednu osobu. Tako da je to bilo sve jako, jako izazovno i trebalo je to hendlati, a ja sam tada imala tu onako mnogo više mušku energiju nego žensku i vukla sam. Stvarno sam vukla, onako muško to izazovno. S druge strane, prije mene je bila urednica Žana koja je apsolutno jedna fascinantna ličnost i ostavila je veliki trag i stalno su bila ta porađenja. Žana Jasmina, da li sam ja dovoljno dobro, da li je ona? Pa su onda ljudi naravno navikli na Žanu pa su prestali da čitaju Sensu, pa je onda tu bilo svega i svačega po društvenim mrežama, pa pisanja, pa Sensa više nije kao pre. Pa sam je onda neke stvari jako lično doživljavala, kao sam stalno objašnjavala, ali ljudi, ja nemam budžet, ja nemam ljude. I onda sam u jednom momentu sam prestala i naravno kad sam sve to postavila na noge, kada smo postavili tim, kad smo postavili budžete, kad je to krenulo da bukvalno funkcioniše kao neki svoj organizam sam po sebi, onda sam se stvarno tome prepustila. Ja nisam neko ko na prvu loptu prihvata ni stvari ni ljude, tako da sam ja dugo bila po strani i onako posmatrala to novinarski. Ulazila sam u neke stvari, ali sam bila dosta objektivna i lagano. Meni je trebalo sigurno jedno godinu dana da ja se prepustim tome, ono što ti kažeš, srcem. Kod mene su ta dva kanala bukvalno ovako paralelno idu. Ja sada radim da se povezujem sa ovim donjem. I ja znam sebe i slušam intuiciju i sve, ali imam taj jak razum koji sve te stvari izanalizira, postavi, posloži i delujem onako strateški. I tako da je onda to teklo samo i Boga mi, ja sam tamo ostala, mislila sam da ću ostati mnogo kraće. I jedno, narednih 6-7 godina, koliko sam bila, sam stalno govorila, ovo je moj poslednji broj. Aha, mogla ti tako lako da odiš. Pa ne, nego toliko je bilo stvari, znate, mislim, i znaš u stvari, ne znate, nego mi smo recimo za to vrijeme, da se kažem, znate publika, za to vrijeme dok sam ja bila urednica smo imali, dva puta je bila prodata firma, a svako može ko je iole bio u sistemu da zna šta znači prodaja kompanije, to su smene, otpuštanja, smene menadžmenta, svega i svačega. Pritom Sensa je bila tada stvarno mali magazin u odnosu na ostale. To su bili megalomanski magazine tipa Story, EL, internacionalna izdanja koja su imala mnogo veće budžete, mnogo važnije klijente. I uvek je bilo šta će biti sa Sensom i šta će biti sa nama. Jer svako nov ko je dolazio, mi smo stalno gledali
šta će da se dogodi. Nije bio mainstream kao sada, nije bilo jasno, nisu ljudi čak ni lako prihvatali. Da ne pričam da sam stalno objašnjavala kako ja nisam veštica, kako sam ja potpuno normalna žena, kako se ja ne bavim okultnim radnjama i tako dalje. Samo trenutak, ja ću te zaustaviti na trenutak, samo pošto ljudi šalju fantastične komentare i evo je moj prijatelj, evo ga opet, moj brat iz Sarajeva, Aldin Čelan, kaže: Marko, volim te mnogo i volim puno Jasminu, a i ne znam je. Pa imam predim... trebalo da pijemo tako, ali nikako da se organizujem. Ne, vidiš, ima da bude, uskoro, pa dobro, kada prođe sve ovo, ima sigurno da bude ta kafa, a sam htjela ti kažem, ljudi moji dragi na koji gledate ovo, jel vidite vi iskrenost ove naše dragi Jasmine, znači ti bukvalno pričaš sa, ono, da svoje osjećanja kroz koje si procese prolazila, to je meni, ja imam recimo jednu rečenicu koja kaže: istina ili iskrenost je početak i kraj duhovnosti. I meni ovo, pa ne, ali ti to, znaš, to, kada osoba, tek kada osoba ume da prihvati sebe, ona može ovako lako da govori kroz šta je sve mogla da prođe i iskreno, znaš, a ne nešto, dobro, ja sam super, znaš, ja sam kao super i samo pričam pod znacima navoda lepe stvari, znaš, nego ti zaista nam prenosiš kako je to izgleda, ja tačno mogu da osjetim. Mogu samo zapravo zrno, jer to ti kažeš, recimo, dva puta je prodata firma dok sam ja radila, mislim, ja te ne mogu zamisliti to, znači potpuni kolaps sistema, a ti kao treba da budeš. Pa onda druga ova stvar koju kažeš, ta senca je, ono, visila uvek u koncu, a što je zanimljivo da nama, ajde, što kažeš ti, story i šta već koji ostali su to, nema veze koji su to ostali, ovi časopisi, kao to je važno, ali ljudska sreća, ljudski osjećaj mira, lični razvoj, duhovni razvoj, pa dobro, to nema veze, ajde to da slonimo sa strane. A pa naravno, to je jako bilo. Znači, ovo sve ostalo je važno, to da digne, i tačno mogu da te osjetim, ali vidiš, baš je potrebno bilo neko da to može da vuče kao što si ti, da je došlo neko kao recimo ja, vjerojatno i da najde neko da kaže kao sekta, ja bih rekao baš me briga, međutim, ne bih postigao možda, znaš, cilj da možda uđem tu i da kažem pa dobar dan, ali ovo je potrebno, znaš. Baš je to jako zanimljivo. Meni je ovako sa ovog aspekta... Bilo je zanimljivo, da. Bilo je dosta balansiranja. Ja recimo, morala sam da budem i mirna, a i morala sam i da odreagujem u nekim određenim trenucima. Tako da, stvarno je bilo svega. Ja sam svima govorila, koji su mi bili bliski, sense tako s polja deluje fantastično i divno i tako je sva. Moje koleginice danas koje su u sensi, moje drage koleginice Marija Milačić koja je sa mnom od početka kada sam ja bila, ona je moj saborac, general, ona je preuzela i Lena Sudar koja je došla tako 2017. ne mogu da se setim, koja je sjajna, njih dve su sad u sensi, one tek sa čime se suočavaju i kako one, sa kakvim oni izazovima trenutno, i to isto jako, jako, jer treba, kako bih rekla, to se deluje fantastično s polja, ali ne rade mali patuljci, vilenjaci sensu, mislim, to mora ozbiljan rad u svakom mogućem smislu. Mi smo u jednom momentu brojali karaktere koje moramo da pročitamo samo za jedan broj, to je bilo nešto oko 30.000 karaktera. Pritom svaki od tih tekstova menja iznutra. Mislim, to nisu tekstovi o lepom vremenu ili o nečem. To su sve transformativni tekstovi. Mi smo posle svakog broja bile poludrogirane. Mi ne znamo gde udaramo, jer kao ima i ova tehnika, i ovaj rad, i to sad sve treba spakovati i približiti, i ispustiti da neko to razume. A da opet s druge strane imali smo veliki pritisak klijenata, da to bude za klijente, da bude advertising, da se proda, da to bude profitabilno, da to, pa izazovi čitali do ovog tržišta. Mislim, sad ovako ja to pričam, to je zaista, zaista, zaista trebalo izneti, ali toliko sam srećna i zahvalna što sam dobila tu priliku da budem deo te priče, jer sam toliko toga naučila, takve divne ljude sam upoznala, takav divan svet sam spoznala da postoji tu paralelnu dimenziju. I vrlo je zanimljivo, ja sam recimo, čak nisam bila u alternativi i nisam neke tehnike ni radila, ja sam dosta kasno krenula da se obučavam, da ja stičem neka znanja. Ja sam tek negde od 2000, možda 14. 15. zapravo. 15. krenula da ja idem na neke obuke za koje sam osjećala da ja želim. Ali ja sam toliko bila zagovornik tog magazina, ja sam ga toliko branila, kao da mi je iz oka ispao, znači to je bilo, ja sam se toliko zalagala
zato što sam negde osjećala da je to nešto što je potrebno i što će tek biti potrebno. Hvala Bogu, Sensa sada slavi 12 godina. Ja pozdravljam moje divne koleginice i čestitam im na upornosti i istrajnosti. I ovaj, podržavam ih, evo one sutra šalju broj, tako da podrška za Sensu. Super, pravo da kažem, pazi, u ovakvom trenutku to je sigurno jako potrebno, kao i ovaj naš razgovor danas. A reci mi, posle, eto, prošla je ta Sensa, ti si nekako tamo otišla, ja to pojma nisam imao, razumiješ, ja sam te kasnije meni rekao, pa više ti nije, ja sam imao tamo. Rekao, dobro, da, ali, i kako sad izgleda, šta se dešavalo kod tebe u posle to periodu, to je sad prošla već nekako godina? Eto, pa znaš kako, nije, to je bio jedan trenutak, pošto su se stalno događale te smene, direktori, menadžeri, stalno je bilo nešto novo. I ja sam morala da nalazim načine da budem kreativna u tome da odgovaram za klijente, da se prodaju, da stalno balansiram između tih stvari, a rekla sam ti ja ne čekam i dosta onako umam da budem brbljiva. I ja sam stalno morala da imam ideje, jer nisam imala budžet i nisam imala ljude. I ja sam stalno morala da imam neke drugačije ideje da to opstane. I stalno kad su bili sastanci... Ovo što sad rekla, znaš koliko je to, evo neko je upravo rekao, kaže, tako snažna, energična, istovremeno topla osoba. Ovo što sad rekla, život te doveo u situaciju da stalno nalaziš kreativna rješenja jer nisi imala druga. Znači, to je toliko veliko, prosto nemaš druge. Znači, moraš da nađeš nešto novo jer kao, nemamo ovo i nemamo ovo i kao, moram da nađem nešto što ne postoji. Mislim, postoji negdje tamo. Ali to je zaista moguće. Kao što deca nemaju igračku, ja tako to kažem, dete nema igračku, ali ako mu uzmeš igračku, on će kaže, dobro, evo, ovo može da bude podmornica i sad ću da je potop. Ili možda je bude ovo, ne znam, nešto, znači, i tako uzmem. Jeste. Ima ta čarobna reč, zove se kao bajagi, kao da je ovo. Ti si morala nešto tako da izmišljaš neke kao mađioničarske trikove, verovatno da to završi. Mi smo morale da se igramo, ja kažem, Marija moja i ja, mi smo takve stvari radile koje niko u tom momentu normalno ne bi radio. Mislim, mi smo svojevremeno, morali smo da podignemo prodaju. A kako da se podigne prodaja ako ti nemaš budžet, ako nemaš marketing, ako nemaš ništa, kako? Dobro. Mislim, prosto... I onda sticajem okolnosti, moja sestra je radila tada u tržnom centru Ušće. I ona meni kaže, hoćeš da nešto radimo zajedno. To je bilo 2013. godina. I kao šta ćemo da radimo zajedno, mi osmislimo projekat. Oni su imali prazan lokal tamo u Ušću. I osmislimo projekat da mi tamo brendiramo, da napravimo kao neki Sensa grad i da onda se tu događaju razne stvari. I da to bude mjesec dana tokom novogodišnjeg programa i da tu imamo radionice, jogu i tako dalje. I ja kad sam to rekla menadžmentu, znači to je bilo kao Sensa u tržnom centru, kakvi, nemaš kao šta, kako to uopšte da izgleda, šta, ovo. Ali oni su nekako shvatili potencijal i mi smo to uspeli da izvedemo. Ali je to takav, recimo, imalo otpor u tadašnjoj nekoj zajednici ljudi koji su percipirali Sensu kao jedan vrlo elitistički magazin na nekom nivou, za duhovno, za ono. I onda to, ja znam dosta koliko se stvari pričalo meni iza leđa, nikad se time nisam bavila, ali znam. I ovaj... Tako da je to bilo onako malo kao što ova žena radi, kao što sad kao vodi Sensu u tržni centar, jer Sensa je bila kao da je ona nečija devojka, kao, znaš, Sensa je samo nečija. A ja sam je zapravo tada, odnosno mi, ceo moj tim, Marija, Danka Drobnja, koja je tada bila marketing menadžer, koja je to isto iznala jako onako snažno, mi smo mjesec dana imali radionice u tom lokalu, pritom nikom nije bilo jasno kako sad lokal, to sad prodavnica, da li će tamo nešto da se prodaje, ništa im nije bilo jasno. Mi smo napravili, to mogu da nađu na stranici Sense, napravili smo kao grad, jelku smo imali, mjesec dana, od ceo decembar, svaki dan, tokom celog dana, se tamo nešto događalo. Na sat vremena su bile radionice, joga, pilates, kreativne radionice, prirodna kozmetika i tako dalje, sve to, to je bio ogroman program, to smo sve mi radili. Mi smo zvali ljude. Aha. Znači, bukvalno, ja ću reći, ja sam tamo došao, baš je to bio taj period, sećam se, znači, meni to delovalo fantastično, ali ja naravno ne vidim ko to organizuje, znači, ja vidim samo, ono kao, i kažem, jao, što je ovo lepo, baš sećam se, lepo, da. I svakih sat vremena, sat i po vremena je neko novi dolazio, dođe, sećam se, je bio između ostalih moj Siniša, ali to je bilo, bio je Siniša, tako je. Ja sećam, to sve tako teklo,
kao počne kako ovo čarobno, znaš, i evo sad kad pomislim da je, pa to mora da je, ono, znaš, tim ljudima koji to prave, pa to je ono, sigurno to teče ovako, znaš, oni su, a u stvari, evo sada vidiš, 8 godina kasnije, to je ta varijanta, znaš, lako je njima, na, lako je tom nekome, lako je ovome, lako onaj, malo sutra, znači, da, ali ovaj, svaka vama čast. Excel, tabele, pa satnice, pa vremena, pa javljanja, pa ovaj može da dođe, pa ovaj ne može, pa ovaj hoće, ali sve to bilo fantastično, zato što je to imalo takav smisao neki. U tim gradovima sreće, pošto su bile 2 godine, ljudi su se upoznavali, spravili su kontakte, edukovali. Posle toga neki ljudi koji su završili tamo, koji su upoznali, neki ljudi su završili svoje radionice, pa su pokrenuli svoje proizvodnje sapuna, kozmetike. Mislim, to je neverovatan odjek imalo. Mi smo godinu dana, u toku sledećeg godinu dana imali 2 rekordne prodaje, 2 rekorda u čitanosti. Tako da, mislim, radili smo fenomenalne stvari, ali svi su mislili da nas ima mnogo. A bilo nas je realno. Ja sam na osnovu te, bože drag, ja sam na osnovu te slike pomislio ovo, naš, ovo je mašinerija koja je rastvor. Ali to je ne, to. Ne. To je svakakve čas. Znači, baš tri osobe koje smo... Ja sam upoznao Mariju Milačić. Ti si pomenula, ja sam tada upoznao jedan put, znam da se nešto sa njom javio. Htio bih da pozdravim sve ove moje drage ljude koji se pojavljaju, kumu Nenu, moju i Jelenu Perić i sve ostale naravno, a reci mi sada, evo, posle te esence, pošto svaka bi čas... Zato sam počela da pričam, pošto sam ja stalno imala to, evo ja znam i ja imam neko mišljenje, onda je postao direktor moj dragi kolega, koji je bio urednik u Kosmopolitanu i to je bio prvi put da je direktor, odnosno menadžer, postao neko ko je se suštinski bavio magazinom, ko ga je pravio, jer to je proizvod, to je kao kada pravite hleb. I ako vi ne znate da napravite hleb, a direktor ste pekare, vi ne znate šta je potrebno uopšte, vi možete da glumite da ste menadžer, ali suštinski vi morate da znate svaki sastojak koji je potreban. Onda smo naravno imali nove izazove, razmišljanja, tržište je jako palo za magazine, sve, i morali smo da nekako smišljamo nove načine kako da kompanija koristi magazine kao platformu, a razvija druge projekte. I onda, pošto sam ja stalno imala evo ja, on je rekao, hoćeš ti da pređeš u management. I da zapravo se preuzmu projekti za cijelu kompaniju. I ja sam jako bila u tom momentu onako, hoću, jer kao sve vrijeme nešto pričam kako ja sve znam i kao sad evo, ajde, sad ću da budem u menadžmentu pa ću ja da i kontrolišem stvari. Ali mi se srce raspadalo da pustim Sensu. To mi je toliko teško padalo jer je to nekako postalo nešto što sam ja izgradila. Nešto što je bio postalo moje, nešto sa čime sam se ja identifikovala. A to je u jednom trenutku počelo da me plaši da to postaje moja identifikacija. Ja nisam htjela da budem cijelog života Jasmina Sensa. Ne znam šta sam htjela, ali... I tako je to trajalo, ta borba. Danas je u ovom videu još uvijek Jasmina Sensa, a sad ćemo da vidimo koja vam... Jeste, ostaću, nema, to je to. Da. Kaže, moj prijatelj, kaže, vidi, ovaj naš Algin, kaže, ova žena je naša Marko, u smislu, kad neko radi srcem iskreno, čisto, to se tako prepoznaje. A doći će on nama skoro iz Sarajeva. Molim te, opet sam te prekinu, neću više stanom samo... Ne, slobodno me prekide, nego ja bih tako svašta nešto da kažem, pa možda i predugo. U svakom slučaju, eto, to može da bude inspiracija možda nekim drugim na nekom svom putu. Ja sam onda prvi put počela da osvešćim šta ja stvarno želim, šta mogu, a šta prihvatam samo zato što su to neke okolnosti na putu. I tako da sam ja onda počela nekako da htela sam... Onda recimo postoji to pravilo u firmama, obično ako te management pozove na unapređenje, ako ti ponude unapređenje, ti odbiješ, onda oni nekako dalje više ne računaju na tebe. Ni u kakvom smislu. Mislim, prosto da nekako se unapređenje ne odbija. Ne kažem da je to za moju bivšu kompaniju, nego generalno je to pravilo da ako ti ponude unapređenje, suštinski trebalo bi da dobiješ. Naravno, to je sve da ga prihvatiš, to je nosilo neke druge stvari, i povišicu i neke druge benefite koji su u tom momentu bili bolji nego da sam bila u Sensi, i to je tako trajala malo ta borba, i onda su se oni složili, pošto to nekako ljudi su se navikli na mene i ostalo, imala sam u tom momentu divno rukovodstvo, da neko vrijeme radim obe stvari, pošto sam ja frik i ja to mogu. Došlo ne bi i treći magazin. Da, što ne bih i tako. Tako da sam ja par meseci
Marija je trebalo da se vrati sa porodijskog, radila taj project management i Sensu paralelno i ovaj, nekako nisam mogla da pustim, tako sam bila onako kao moraš i treba i moraš. Ali to je ipak imalo neki svoj, svoj put, bilo je dosta stresno za mene u raznim nekim drugim okolnostima i raznim, onda su se pojavile neke, nekako se napravio kovitlac jer je trebalo da pređem na neki drugi nivo. I onda je telo počelo da daje signale, odnosno počelo je da popušta, tako da sam se ja u jednom trenutku razbolela ovaj, i to poluozbiljno, onako, nije baš naivno. I prosto više nisam mogla neke stvari, nisam više mogla da gutam, znaš, to je, znači, mi imamo svoje granice i ja sam, moje telo je reklo sad je dosta, dosta je napora, dosta je borbe, dosta je jednostavno sad, ili možeš samo da radiš bukvalno samo ono što voliš, na način na koji voliš, ili ti te blokiram. I to mi je uradilo, mene je telo blokiralo. Tako da sam ja onda, sad opet pričam sve to kako je bilo, imala vrlo ozbiljno suočavanje sa tim gde ću, šta ću, kako ću i u fenomenalnim uslovima u kojima niko živi to ne bi uradio, ja sam rješila da odem iz kompanije. I oni su svi bili u potpunom šoku. Od moje porodice, kolega, potpuno, to je bilo onako kao zašto, kako, zašto sad, kako sad. Mislim, ja sam dobila apsolutno sve što bi neko želeo. Dobila sam svoju kancelariju, dobila sam bolju platu, bolju poziciju, dobila sam odrešene ruke, mislim, stvarno sam, ali prosto telo je govorilo ne može, to nije to, nešto nije, nešto ne ide. I onda sam ja ovaj, rešila da to uradi, međutim, opet sam imala sjajno rukovodstvo koje nije želelo da prihvati to i onda sam ja ponudila da pređem u freelance. Aha. A da nastavim da radim to što radim, ali samo da budem freelance, da pređem u agenciju, da otvorim agenciju i da budem prosto agencija, aha, a da im nastavljam da radim taj project management, da ne radim više Sensu, nego samo da radim te projekte koji su bili vezani za kompaniju. Aha. Niko ništa ne gubi, samo ja dobijam neki kvalitet koji meni bio potreban. Aha. I oni su prihvatili. To je fantastično. To je bio prvi put u životu da sam ja na takav način istupila. I bila, nekako sam ja se posložila i rekla, ja hoću to tako da izgleda, ponudila sa strahom, ne sa strahom, nego sam bila tako je ili nikako, da. I oni su prihvatili. Ja sam onda od tada, znači od novembra 2018. godine sam, imam svoju agenciju, freelance, i nekako ne planiram od toga da odustanem. Tako da sam ja nastavila da radim par mjeseci project management i sada dolazimo do originala. U jednom trenutku sam dobila poziv od Fondacije Novak Đoković da preuzmem original. Ovaj, i ja sam to prihvatila i sada sam u originalu i to je jedna potpuno drugačija priča. Uneli smo, oni su meni uneli određenu energiju i ja njima. Tako da, ali eto, ovaj, To je recimo taj put, ne znam kako, najkraće da, moguće. Završeno, ne, a to je kada život ili Bog piše ovaj životne priče, a mi kao, ja uvek kažem, koji su filmovi najgledaniji, koji su romani najčitaniji, oni po istinitoj priči. Mm. To je uvek, vidi po istinitoj priči, hoću gledam. I to je najzanimljivije. Evo, svi gledaju, ja mislim da je bilo 50, ono, 100 komentara, svi su, kakva žena, divno. Ne znam koliko često su tebe neko, pod znacima navoda, intervjuiše. Daš. I ne znam otkud ja u ovoj ulozi, da ja sad kao zovem, ovih dana dolaze takvi ljudi, da ja gledam, da ja slušam, da ja učim, ja evo tebe uživam, ja uživam od početka. Ja sam tebe video dva put, znači ne znam, u životu, toliko kratko, yes. Mi smo imali priliku da, da, jedan po smo sedeli ono tamo, da, eto, jedan po smo imali... Yes, bilo da, baš divno, da. Onako, priče, energija, da. Još neki put će tako biti sigurno, ali kao, trenutno nam je ovo situacija. Predivno, ovaj, kako ovo večeras izgleda, pa ću ti kažem, ovih dana, meni je tako došlo, evo, čisto kao mala, pre nekoliko godina ja sam imao tu ovaj, kao nije mi se sviđalo kako to na televiziji sve izgleda, znaš, kao, danas je slično, znači, samo sipanje svega,
I ja sam se tako požalio, znači kažem, Bože, mislim, ovo nekako bez veze, ja izbacim televizor iz kuće, poklonim deci tamo u školi, kažem, kad sam radio kao profesor u školi, ja sam poklonio dva televizora i nemam televizor već 7-8 godina. Međutim, kažem, ja ne sviđa mi se to kako na televiziji izgleda, a meni stiže odmah kao neki unutrašnji odgovor koji kaže, dobro, hoćeš da se žališ, znači da kukaš, nešto po tom pitanju. Kaže, imaš beskonačni potencijal da to rešiš. Ja smatram da svaka, to su jedne neke rečenice koje sam da tako čitao, koje sam usvojio, da ako ti nešto se ne sviđa, možeš da učiniš da to rešiš. Ja kažem, šta? On kaže, priključen sam na božanski potencijal ili beskonačni potencijal, uradim još. Ja kažem, aha, pa dobro, šta je mogu da uradim? Pa počne od napravi svoju, da kažemo, na neki način televiziju. Ja napravim da. YouTube kanal, imam internet, imam kameru, snimi, objavi, šta hoćeš? Ja, ali pa, to je tako kredo, ja nisam imao pojma. Danas ima nekada 13-14 hiljada ljudi koji gledaju taj, recimo, YouTube kanal, koji su ono pretplaćeni, što bi se reklo. A nedavno je došlo ovo na Instalive, kao, ajde, da pozovem neke ljude koji ja smatram da su tako, da žive svoj božanski potencijal. I tako su, odjednom, ja snim, ja ovako sedim, slušam i uživam, a ja mi se još dvoje koji ja kao, je li ovo moguće da ova osoba želi samo da priča? Evo, znači, juče se jedna devojka koja je odbojkaška reprezentativac Srbije, znači, koja želi da radimo, a pritom prati moj rad, ja to pojma nemam, znači, koja nevjerojatno, znači, baš čarobno. Tako da, šta svašta, tu kažeš ti, napravimo neki... Jeste, mi to što radimo, ja stvarno nisam toga mnogo bila ni svesna. Ja sam nekako to radila, živela prosto, to je bila moja realnost u svakom mogućem smislu. To je bio posao kako sam živela, nisam ja to samo radila zato što je to kao neka moja ideologija. To je vremenom postala moja ideologija, suštinski, to je bio moj posao. Ali danas, recimo, pre par meseci, nikada više mailova i poruka nisam dobijala vezano za uvodnike u Sensi kao pre par meseci. Kako mi se pre mesec dana? To su ljudi, toliko mi šalju, toliko se valjda se podsjećaju, ne znam, predivno mi je. Ja tek sada dobijam najadekvatniji feedback. Znači, evo ja koliko nisam, možda 2 godine. U odnosu... 6-7 godina dok sam tamo bila. To je neverovatno nešto, kako to neki taj talas, valjda mi pustimo iz srca, to ide i onda valjda kad nam je potrebno, onda nam se vrati. Imam ja jedan video, zove se Kad se okean ljubavi vrati. Samo ću ti ovo reći, znači imam ja to, ja svaki dan svoje video, svaki svoj tekst, svaku svoju poruku završavam, želim vam okean ljubavi i radost i tako dalje, nešto tamo, i mir koji je prevazio svaku pojma. Ja to radim svaki dan, prosto jer mi tako se radi. To radim ovako, znači snimim video, napišem tekst i prosto tako ide. I u momentu, i sad ja ne znam, držim neki seminar na Tari, moj rođendan tog dana. I ljudi se okupe, oni su osmišljavani, znači meni da poklone, ko zna koliko vremena, oni meni donesu neka ludila, ne znam, neki ledomat iz Nemačke, koji je putovao preko, ne znam, 20 ljudi da se potpiše na neku čestitku, tamo se nađu u kulu, samo da bi ja to dobio. A meni u tom momentu, ja se sav ježim i tresam dok oni meni to donose i meni samo govori ovaj, jel vidiš kako izgleda kad se okean ljubavi vrati? U momentu tada to nekako, ali ništa, mislim, nema kako, ja sam se tresao iz tih nekoliko sati, ja nisam znao gde se nalazim i to se tako proputuje i vraća se tako predivno. Ništa, reći mi sada, baš me zanima ovako. A za Višena, da, to si me pitao, nisam ti odgovorila. Bravo, bravo. Ja obožavam Višena i Pratinka i tako sam recimo pre mesec dana sam rekla sebi ja ću da napravim intervju sa njim. Što ne? Što da ne? Bravo, bravo, savršeno. U jednom momentu je za mene postala deviza nikad to nisam radila, sigurno mogu. Znači, to je za mene... Ali to je nekako samo dolazilo od nekih najbanalnijih stvari, jer ja nekako, ne znam kako bi sad možda rekla, ne volim da ne odgovorim životu. Ne znam, prosto, tako da pre možda 2 godine mi je čerka rekla da ona hoće da ja napravim tortu za rođendan, a ja nemam pojma da spremam ništa, mislim, stvarno, te stvari... Dobro, ne moraš baš... Ali sam baš rekla ok, pošto ja smatram da sam njena dobra vila,
I ja sam odrekla, ja mogu da napravim tortu, ne znam kako, ali mogu. I napravile smo fantastičnu tortu, ne zato što sam i ja napravila, stvarno bila fantastična. Tako da to neka devizija, ja sam tako sedela i razmišljala sam ko može da nam bude, ko je dobar da bude na naslovnoj strani originala, ko je dobar da nam da intervju, jer original ima stvarno težinu zato što je prvo izvrstan magazin i zato sam i preuzela da ga radim, a između ostalo najviše zato što je projekat Fundacije Novak Đoković i ima prosto tu težinu kada se spomene njegovo ime i Jelene Đoković, naravno njegove supruge, koja je idejni tvorac, prosto generalna direktorka magazina Original. U svakom slučaju ja sam razmišljala ko bi to mogao da bude i nekako mi je bilo to mora da bude više. Ali kako ja da dođem do njega, a da opet, mi zaista u originalu ne volimo da kako bih rekla, da nekako opterećujemo i koristimo imena naših osnivača. Trudimo se stvarno da oni uživaju u tome što imaju i da budu nekako ponosni u svakom momentu na ono što mi radimo. Tako da sam se ja konsultovala da li se slažu, dobila sam odobrenje i onda sam uputila mail na Mind Valley i neke kontakte koje sam našla po principu hajde da vidimo, da vidimo šta će život da uradi. Tako je, da. Prosto. I onda sam dobila neke generičke odgovore, tipa hvala što ste pisali, javit će vam se i tako dalje, par nekih generičkih odgovora, onda sam ja na to nastavljala da odgovaram, zato što sam beskreno uporna. Da, svakako. I onda su se odjednom počeli su da se javljaju sa raznih strana, vidjet ćemo vaš mail, razmotrit ćemo vašu ponudu, onda su krenuli sa raznih strana upiti ko ste, šta ste, gde ste, pa da šaljemo magazinu, pa da šaljemo sebi, pa svoju biografiju, pa istoriju magazina. Mislim, to jako je ozbiljan i profesionalan tim. To nije baš kao, ajmo. Što oni sve to ne bi dali gratis? Mi smo ipak fondacija. Kao, zašto bi sad oni tražili novac od nas? Kad mi imamo dobar cilj, naša misija je fenomenalna zato što mi edukujemo mlade i podržavamo mlade i tako dalje. Ja sam sve to pisala nekako da njima bude jasno da to nije neki magazin, nego da to zaista magazin koji ima misiju u svemu tome. Tako to je trajalo pa nekih možda dobrih mjesec dana. I onda naravno je bilo pitanje, je bio odgovor tipa dobro, mi ćemo to razmotriti, ali više nije zauzet, on ima to kao znati sami šta sve ima, potpuno mi je jasno. Mogu da zamislim samo, da. Ljudi, ja sam krenula po principu ako prođe, kao nisam se ni nadala da ću dobiti toliko, kamoli intervju od njega. I onda je onda je bilo, javit ćemo za 7 dana, pa za 10 dana, i tako, mislim, to je onako dosta dugo trajao taj proces pripreme i odobrenja, i onda su samo u jednom trenutku rekli da mogu da pošaljem pitanja, da oni revidiraju ta pitanja, da vide kakva su, da li su ok, da li odgovaraju uopšte profilu više i svega ostalog, i nakon kontrole tih pitanja dogodio se taj intervju, dobili smo sve gratis, nismo morali ništa da platimo, imamo više na naslovnoj strani, ja ga nisam upoznala lično zato što je on svuda po svetu, to bi bilo stvarno, to je možda sljedeći nivo da on dođe u Srbiju. Možda, što kažeš ti, nikad se ne probala, sigurno možeš, to je to. Tako je, mislim sada sa sve ovim, ali nikad se ne zna, ajde, nećemo da ovaj... Nije ti, znači, ovo što si sad mi je pričao, tolika upornost čoveč. Oko nečega što kao ne znaš da će biti. Ti sve vreme ne znaš da će biti. Ti mjesec dana ono ideš na to nešto i nemaš pojma da će on stvarno da svaka ti čas. Znači... Da, evo imamo reci nam nešto o saradnji sa sa Brusom Liptonom. A, pa to je moja omiljena saradnja. Bruce Lipton je... Bruce Lipton je saradnja sa Liptonom je počela tako što sam ja u nekom trenutku isto istraživala koje su to teme i koji su to tekstovi koji mi treba da imamo u Sensi. I sticajem okolnosti na sajtu sam, na internetu sam naišla na tekst o epigenetici. I kao na nauci, to je bilo 2013. Da, 2013. To je bio moment kada je Sensa prodata Kuriru. I ne Sensa, nego cijela kompanija. Kada je Kurir kupio cijelu
Španiju i tad su bile one poplave, ako se sećate. Da, da, da. Poplave i tako, baš je bila neka onako kataklizma i sve je negde ukazivalo na neku katastrofu, propast, nepoznanicu i tako dalje. I ja sam onda tragala tako šta je to što definiše našu sudbinu. Kako mi sad to u svim tim nekim periodima straha i neznanja i nepoznanice, kako mi da funkcionišemo? Zašto da se uhvatimo kad ne znamo ništa, šta nam sledi? I naišla sam na epigenetiku i na priču Brusa Liptona i našla sam na njegovu knjigu Biology of Belief, odnosno Biologija verovanja, koja tada nije bila prevedena kod nas. I onda sam krenula da čitam i potpuno sam se oduševila celom tom pričom. I onda sam rešila da taj broj, to je, ja mislim, baš bio mart 2013. godine, da tema tog broja bude evolucija svesti. Zato što on piše upravo o tom ujedinjavanju ćelija i da je zapravo cela civilizacija nastala povećavanjem polja svesti. Od jedne ćelije ka višećelijskim organizmima i tako dalje, kooperacijom, sada svi dobro poznaju njegov rad, u to vreme on niko ništa nije o njemu objavio. I mi smo onda ceo broj napravile da bude kao evolucija svesti sa njegovim glavnim tekstom i još nekim intervjuima. I onda smo tako sedeli i smišljale šta da bude, kako mi sada da ilustrujemo evoluciju svesti. I da, povezanost Mart jest, kao i sad, zanimljivo. Ja sam, imali smo saradnju sa stiletskim Sarom Gako, koju ja obožavam, najviše na svetu. I ja sam je rekla, imamo temu evolucija svesti, kako bismo mi to mogli da ilustrujemo, i onda smo nekako zajedno došle, ne mogu sad tačno se setim ko je tu prvi ili kako, nije ni važno, da devojka bude jednorog. Da mi napravimo devojku koja će biti kao jednorog, koja se budi i koja kroz tu svoju čarobnost, čarobnu prirodu spoznaje svoju pravu dušu i tako dalje, tako dalje. I mi smo napravili to fotografisanje predivno, ja obožavam taj editorijal. I onda je bilo šta ćemo da stavimo na naslovnu stranu. I onda kao, kako prodati magazin u vreme potpune kataklizme? Mislim, kako, šta ćemo da radimo? I ja sam bila u fazonu, ok, možda je ovo poslednji broj koji ja radim. Aha. ajmo da stavimo da devojka bude jednorog. To je jedini broj, isto je bilo reakcija raznih. Neki su pričali, vi niste normalne, šta radite, ma haos. A drugi su bili oduševljeni, jer to je stvarno bilo prvi put, neki trenutak da smo, ona je imala bukvalno rog, Sara je napravila rog i mi smo tako napravili tu naslovnu stranu. I ja sam mislila da to je poslednja strana u životu, da nije poslednji bona. I kao, ako već je poslednje, daj da bude nekako glam, znaš, kao, niko do tada ni u svetu nije stavio ženu sa rogom na naslovnu stranu, kao što ne bismo mi. I tako je krenula moja ljubav sa Brusom Liptonom. Onda smo krenuli da pišemo o njemu. Ja sam u jednom trenutku našla njegovu knjigu PDF i počela sam da je prevodim za svoje potrebe. Da bih ja ljudima koji su tada još uvek bili velike neverne tome objašnjavala zašto su važne pozitivne misli i zašto su važne afirmacije i kako to deluje na ćelijskom nivou i tako dalje i tako dalje. A pritom je on naučnik, da kažemo, on je baš to nekako naučno se time bavio. Jeste. Bruce Lipton je bio ćelijski mikrobiolog koji je proučavao ćelije i koji je bio potpuni ateista. Znači, on je bio upućen na nauku, bavio se samo naukom, njega samo to zanimalo, radio je kloniranje ćelija, ali je tokom svog rada prosto spoznao svest, odnosno da signal s polja daje život ćeliji, da to nekako uprostimo za slušalce. Ja sam to počela da prevodim za sebe i dok sam prevodila, bila sam potpuno oduševljena. I ja sam prevodila se i jok se hvatala za glavu i pričala sam, jao, ovo mora da bude kod nas, jao, kako ovo neko da objavi, pa onda jao. I u nekom trenutku, posle nekog broja strana, sam se setila Slađe i Perišića iz Leo Komerca, koji su objavljivali Sinišine knjige. Mi smo tada već imali lepu saradnju sa Sensom i prikazivali smo njihove knjige i tako, i upoznali smo se, jako divni ljudi, i ove Nenad i Slađa Perišić, i nekako mi je samo došlo da bi možda oni to voljeli da objave. I ja sam njima, da, to je bio Mart, poslala mail sa tom tematikom, da je, poslala sam taj PDF, rekla sam to je ta knjiga, proverila sam da nije prevedena, proverila sam da niko nije kupio prava, da nema, napisala sam da je to
slobodno. Poslala sam PDF, rekla sam da ja prevodim i da bih ja voljela da završim taj prevod, ali ako oni imaju neke svoje prevodioce, da nema nikakvih problema. Prosto da samo smatram da ta knjiga mora da se pojavi na našem tržištu. Izvini samo sekund, pošto nam ističe sat vremena. Sad moramo da završimo i da ponovo uđemo u ovo, da znaš, pošto kao na sat vremena je ograničeno ovaj Insta Live. Tako da ću ga završim i ponovo ćemo krenuti, nastavimo još da mi pričamo, je može? Da znaš, samo, znači ponovo ćeš raditi, da znaš, imamo još 5 sekundi, znači pa ponovo. E, tako, i svi ostali koji gledate, samo da se ponovo priključite.